nekom prethodnom periodu, da kažem pre 20-ak, 30-ak godina, bilo je daleko više i krava i nekakve želje i entuzijazma kod poljoprivrednih proizvođača da se bave govedarskom proizvodnjom, ali glavni udarac na zatvaranje mlekare o koji se vi najviše interesujete, to je mlekara Pirot, su nanele sankcije 90-ih godina, veoma otežani uslovi proizvodnje kada se jedva preživljavalo, kada se ponekad i roba u ono vreme prodavala i za u devizama, da kažem, u markama i prosto kako se ko od direktora snašao, poslovanje je bilo veoma teško i još tada se znalo da mlekara na takav način neće moći da radi. I nije se ugasila jedino Pirotska mlekara. Tada, u to vreme, je ugašena i Niška mlekara, i Kragujevačka mlekara, i mnoge druge mlekare u Srbiji. Međutim, posle 2000. godine, neke od ovih mlekara koje sam ja naveo su uspešno privatizovane, a naša Pirotska mlekara, da kažem, nije bila te sreće, bilo je više pokušaja privatizacije i kao što vidimo, danas je 6. oktobar i do dana današnjeg, bez obzira na sve priče i sve što se govorilo o mlekari, Pirotska mlekara i dalje ne radi. Šta mislite, zbog čega? Kako vi ocenjujete situaciju? Pa ja ne bih mogao da dam odgovor zbog čega mlekara danas ne radi, jer je to pitanje za, verovatno, za trenutne vlasnike. Ali da sada ja vama ne postavim kontra pitanje kako radi mlekarska škola, kako radi mlekara u Berilovcima, kako radi mlekara Stara planina i još mnoge mlekare, znači činjenice da imamo manju proizvodnju mleka, ali imamo još uvek dovoljne količine da bi se mlekarska proizvodnja na našoj teritoriji održala, jer kao što sam malo pre rekao, mi imamo smanjeni broj grla, ali zato se proizvodnja mleka po jednom grlu drastično povećala i mi imamo proizvodjače koji na svojim farmama imaju krave koje daju po 6, 7, 8 hiljada litara mleka u laktaciji, što je, da ne kažem, i duplo više nego što je bilo 80-ih i 90-ih godina. Tako da, otprilike, tih 3,5 ili 4 hiljade krava koje danas imamo na teritoriji grada, plus potencijal koji stoji u, da kažem, u Dimitrovgradu, u Babušnici, u Beloj Palanci, koji nije tako veliki, ali može da se iskoristi, obezbeđuje pristojne količine mleka. Evo da uradim neku prostu računicu, otprilike da je 3000 krava u laktaciji, po neka je 15 do 20 litara mleka, to je 45 do 60 hiljada litara mleka se dnevno proizvede. A to nisu male količine. Bez obzira kako to izgleda, znači 45 hiljada litara mleka proizvesti danas, to treba sve da se otkupi ili preradi na gazdinstvu, tako da svako pronalazi sebe ili se neko preračunao sa nekim velikim ciframa i velikim količinama, ali tvrdnja da mleka na našoj teritoriji nema, evo sad sam vam rekao, nije baš tak tačna. Imamo manje količine nego pre 30 godina, ali imamo otprilike dovoljno za ove mlekare koje sada egzistiraju. Uostalom, trka oko mleka može da bude takva da se naši poljoprivredni proizvođači malo bolje poštuju, da se investira u njihove objekte kroz kupovinu grla, kroz povećanje cena. Znači, samo fair borba i verovatno oni koji su korektni, koji su fair prema proizvođačima, otkupljuju veće količine mleka.